baš mi je nešto merak, baš mi se kahva Ljudi, idemo sad svi. Ajmo, sad ga, sultanu. I pozdrav svima ljudi, Hamza je ovdje, danas igramo Brawl Stars. Ništa novo. Samo otvaramo Mega Pig, zato imamo dosta onih star dropova, pa ako dobijem nešto legendary da se snimi, da se stavi na YouTube. Nemoj se da piše, nebitno. Ne piše nam koliko imamo onih do kraja ovih star dropova, mi ćemo to nekako da izračunamo, ovo je već sada drugi. Epic! Može biti neki skill od 30 gemova, znači idemo, cijepamo ga, bam! I sam rekao. Ok, super, jer je nevi sada rare, to sam ću sam. Stop it. Get some help. Slučajni rare, ništa novo. Super rare. Ima one koje će u idućem. Ne vredi, brišemo ljudom, tako da. Ostavljamo, bukam se to. Stavim tam ne legendary star drop, dobio Leora, bavo. Vidi, ovo je sramota, ovo je ruganje. Vredi li još ovo otvarat? Ajde. Što ne mogu ni gledati ovo. Rare. Mythic idemo, kao jučer Mythic. Či video još ima 30 pregleda u roku koliko? 15 sati. Ide. Mythic, ok. Znači, idemo kao onom filozofijom od jučer. Može biti nešto dobro, a može biti nešto loše. Biće vjerojatno nešto loše, ali dobro, idemo, hajde. Samo ne bude onaj Gerrit za buni. Idemo! Boy Scout. Gas. Iskreno, dobar skin. Stop it. Get some help. Pred kraj. Sad će nam uzeti još trofeje. Da dobijemo pačeničkih 15 blingova. Imamo free star drop. Na, sad sam jackpot. Jackpot hast. Ništa specijalno ljudi. Mogu bi da odigram jednu. Ok, ima neka fina mapa. Galaksija, neće veze mapa. Može jedna nova, solo. S nekim ćemo cool. Ajde isprobamo ovoga gasa. Jeste gas, ono, užasan brawler. Odigrat ćemo... Ovo je loša mapa, može ovo, ajde. I tako ljudi. Dobili smo skin. Ništa specijalno. Treći video u roku 3 dana, evo, to je... Hajde, čevi. Davoj, to. Давай nekoga full ima da mu dođem tamo na adresu, da mu travu zalim. Mislim da ovaj gas totalno ulaš bilo. Mislim ako si prvi ili neki igrač ono, da te plaćaju da igraš za ovo start, onda može biti jako ono. Evo vidiš, kao sada ono shielda i jako. Ali realno nije ni loš brawler. Da je loš, nije. Skroz da je loš. Ima malo. Imaš mek. Is that Spike?
srećan skočiti na nešto. Ja možda barem bude win za video, to je dobro. Hvala vam što ste me zapratili nekoliko subscribera, dobio sam između 4, što nije malo broj. To je pobjeda, to je jedino je bitno. Haos. 2 kila. Dobit ćemo sada star drop. Stop it. Get some help. Može ono što biti iz ovoga. Zadnji star drop za video. Termine, Johnny! Idemo sad svi. Ajmo, sad ga, sultan! To ljudi, vidimo se. Eto, vidimo se. Vidimo se na ulici, šta je jasno. Vidimo se u parkingu. A ljudi, čuvajte se, lajkajte, šerajte, radite šta ćete, ćao. Ajmo na ne pište više koji. Samo dobar dan, Šara Holmašice, halo!